Dobro da Zorana nam je priznala u prvom delu emisije da nije baš takvo cveće i takav anđeo kao što izgleda kao anđeo. Nisu stvari kao što izgleda. Da, ali mogu ti kažem, ja mislim da niko od nas nije anđeo i te anđeoske priče ja nikad nisam pogrešio, ja sam savršen, su meni potpuno ono krajnje debilne i ove priče su meni fenomenalne zato što nekako svako može s tim da se identifikuje. Goco, ovo je bio zločin i strasti. Tako je. Zločin i strasti. Tako je. Ja kada volim, ja sam najvernija žena na svetu. Zaista. Tako da, lepo smo ovo nazvali. Ali ne samo kad voliš muškarca. Ti si bezrezervno voliš bez zadrške i u prijateljstvu. Evo, nas dve se družimo 23 godine, čoveč. I može da se desi da se ne čujemo po 2-3 meseca, ali... Jeste, jeste, Zoka je... Neverovatno, pa i ti si takav ortak. Jel ti treba oko? Evo ti, brate, oko. Pa dobro sad, da, a može i oko. Pa jesi, ti si dobar prijatelj čovjek. Uvek si takva bila. Kad smo već kod toga, danas druga tema je upravo to, kako da razlikujemo strast, zaljubljenost i ljubav. Često pravimo mix-up u svojoj glavi i često u tom nekom prvom kontaktu sa nekim koga upoznamo, zamenimo tu strast i tu trenutnu privlačnost za ljubav. Nekako čini mi se da ljudi izuzetno olako izgovaraju to volim te. A nije sve volim te, što reče i ovdje. Nije sve volim te, da. Ljubav je mnogo više od volim te. Volim te je izuzetno komplikovano. Za mene je ljubav pre svega sloboda. Voleti znači prihvatati onog drugog tačno onako kakav jeste. Sa svim manama, posle vrlinama. Bez potrebe da ga menjaš. Mislim da možeš da voliš osobu samo koja može ti, na primjer, o sebi ispriča ovo što je Zorana malo pre ispričala i da se ti tome nasmeješ, da kažeš, bože, kako si luda, okej. I da voliš takvu osobu, a da ne sumnjaš i da nemaš to stalno u glavi, da li će ona to meni da uradi. Je li tako? Sa nekom vijugicom izada. Međutim, ljudi često i generalno nismo savršeni, nije nas Bog napravio. Napravio nas je savršen, ali se često pokvarimo, nažalost. I nekako menjamo te stavke. Pa kaže, često nas jaka privlačnost i strast prema nekome mogu zavarati, te naterati da pomislimo da smo zavolili nekoga, kada je zapravo u pitanju samo intriga i požuda, odnosno strast ili zaljubljenost. Inače, Scott Peck kaže da je zaljubljenost zapravo, kako bih rekla, nagon za oplodnjom, odnosno za nastavkom vrste. Često ta seksualna privlačnost postoji isključivo i samo da bismo se razmnožavali. To je taj životinski deo nas, ali Bog nam je dao svest, dao nam je dušu, dao nam je razmišljanje, svesnost o stvarima. I onda kako ste, da li ste ikada u životu to zamenili? Meni se desilo nekoliko puta da sam potpuno taj svoj, kako si ti rekla, intuiciju varala. I bila sam, odmah u prvom kontaktu sam shvatila da to nikako nije to, ali onda, ma nema, to ja sebe, ma ne, ali vidi kako je ovo dobro, ali vidi kako ovo, pa ću ja ovo nešto da popravim. I onda dođemo od te zaljubljenosti do kraha, do toksikologije, ono, dolazi Lazarevića, mislim. Da li je važno razlikovati strast, zaljubljenost i ljubav? Pa mislim, normalno i prirodno je da se razlikuje. Jer ti tu strast i tu zaljubljenost, malo pre je jedna tvoja gošća ovde u studiju rekla da je i dalje zaljubljena u svog muža i pored toga što je 40 godina sa njim. 45 sa njim u braku. I to je stvarno za svaku pohvalu. Ja mog muža recimo volim. Ta strast i ta zaljubljenost se tokom godina pretvorila u ljubav. I mi sad jednostavno smo dve pole. Ja ne mogu da zamislim dve pazle, a ono da, ali ne, dve pole, ja ne mogu da zamislim život bez moje druge pole, a na početku je bilo strasti, ujte kako dešava se i sada da je, ali nije u toj meri i toliko jaka i toliko zaljubav za teleban, gledaš u njega kao u Tita, znači, mislim, dešava se majkim. Dešava se, evo, recimo, moje drage koleginice i prijateljice su mi se smejale pre neki dan kad sam Milanu rekla, otišao bio poslom van Beograda i ja mu kažem, nećete biti 3 dana tu, rekao, nedostajećeš mi. A on meni kaže, dobro. Šta bre, dobro? Sti lud. A ja tebi. Pa dobro, da, ja tebi. Dakle, pa vidjet ćemo se za 3 dana, aman ženo. Da, to je muški princip skroz. Da, ali hoću ti kažem, strast jeste, postoji i ta zaljubljenost na početku veze i na početku braka. To se
istopi na kraju, ostane samo ljubav. Mislim, to se možda grešim, a? Možda tako gledaš. Ne mogu uopšte da prihvatim život bez strasti i samo sa ljubav. Ali ima strasti, ali nije to kao na samom startu veze i braka. Nije oblik strasti isti. Aha, hoćeš da kažeš nije ti prvi put sa nekim, ne moraš da ga upoznaješ i ovo nanalo. Da si živa i zdrava. Dobro, tu se slažem. Ali nekako i dalje, što Ivana imala, genijalno mi je primetila. Naša Ivana. Naša Ivana. Mi smo imali svirku, pošto moj muž svira bubnjeve u bendu koji prati grupu Tapnulo 11. I sad imali smo svirku, moj muž se rasklapa, kreće tonska proba i ja sad stojim s njima i čekam da krene svirka. I ja gledam ovako Radomira, on sad nešto pa, naš neki proba. A ja ovako gledam potpuno nesvesna kako to izgleda sa strane. Što ti kaže govor tela? A Ivana ovako gleda i kaže, a? Koliko to liči na Ivanu? Ali, ja ovako pogledam, misli se, da, tačno to. Zato što i dalje to mene nešto kod njega loži, taj nekto tako kad izađe, pa ga gledam kao da nije moj. Hoću ti kažem, aha, pa da. Svaki dan je novi dan. Pa, u tom smislu mislim da je možda naš posao super, zato što stvarno naši partneri mogu ponekada nas vide kao neke osobe koje su poželjne za neke druge ljude, češće nego možda neko drugi. Razumete što ću kažem? Da, da. Svi imaju svoje neke tehnike i tajne kako održavaju. Ajde nam ti makar jedan deo tajne kaže. Moja tajna je da sve veze pre moje gage su bile katastrofe. Dobro, ovo je najbolja, najfinija žena na svetu. Najveći gubitnik u svim tim vezama unazad. U kom smislu? U istoriji veze. Ostavljen, varan, ja uvek blentav, zaljubljen, neuspešno. Evo koji uspešno. Zaljubljen, neuspešno. Miserable, uvek jadan u toj celoj situaciji ostavljen tako ko neka krpa. I sad verujem da zbog tih svih neuspešnih veza sam dobio na kraju tu neku, da kažem, nagradu, vilu. Ajde da kažem vilu koja ispunit će ti jednu želju. A to jedna želja sam ja. Kako vas dvoje budite strasti? Kako tu strast, kontam da posle 18 godina se volite i poznajete se izuzetno dobro, već počinjete, završavate rečenice jedno drugom ili bar mislite isto. Ali ta strast je nekako ipak važna. Mislim, meni je važna. Ja ne znam te fore kao, znate, ljubav, zaljubljenost prođe posle 6 meseci. Znate, ne prođe. Ne prođe. Ne prođe, kako prođe, neću da živim, to ima se zaljubljen svako malo. Ne mogu, kako da se ne zaljubljujem u svog muža ili u partnera, to. U kvalitet, zato što se stalno radi na tome. Znači, u tom smislu što je svaki dan drugačiji, što je zabavno, znači moraš da i u tome moje gospođe meni izgleda kao neka nova teta koja je ušla u život. Čak i kad se menja. To je taj role play koji se dešava, dešava se spontano u životu, zato što svaka situacija izgleda drugačije. I uvek nekako, kad nekog volite, pošto zajedno evoluirate, vi se stalno takmičite dve duše koje se prepliću i nadopunjavaju, one evoluiraju. I neko kad je ispred, kažemo, čekaj me, sad ću i ja. I onda u tom nekoj nadogradnji, razgovorima, jednako ljubavnom prijateljstvu kao što je i strast prisutna u vezi, negde se pojavljuje neka nova tema, nešto ti drugačije izgleda. Ne mora to da bude kink po obaveznom smislu. Mislim, svi su u vezi imali... Kažeš kink, misliš nastrano, tako? Da, nastrano. Da, jel to... Mislim, poželjno je, ali ne mora biti. Mislim, zvuči na našem jeziku jako pogrdno. Dobro, a kinki može da bude malo, kako bi rekla, perverzno. Nestašno. A opet, to je bliže meni, zato što mi smo ove godine izjavili svima svetu da nećemo da odrastemo sa našom pesmom. Ja ne sad ne reklamiram našu pesmu. Reklamiram. Znači,
Svi imam poklone. Donosi mi poklone. Badge. Badge, tako je. Znala sam badge. Ja obožavam badge-ove, kako znaš. Badge-ovi. Znači, ne si u stvari da bušim ovo izemljeno haljina. Ti si Petar Pan, u stvari, da. Taj Petar, e pa eto, možda taj Petar Pan, ta stalna igra. Da, ali nije, Petar Pan je dečak do veka, bre, šta će mi dečak za, da ostane dete unutra, da bude radoznao kao dete u redu, ali to nezrelo, ne, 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 nestašni dečak. Ja sam u ovom smislu mislila. Nestašni dečak. Petar Pan je nestašni dečak. Savet za sve žene, bežati glavom, bez obzira od razmaženog derišta u nekim određenom... I od maminog sina. Pa to je jednako to. Znači, ti što mogu da... Dođi da gledaš predstavu. Pa svaki put kad ste imale predstavu, ja nisam bilo... E sad si 6. aprila si tu. Raspitali smo se. Da, jesam. Raspitali smo se, tu si. Jesam. Tu si. Doći ću. Tako. Doći ću. Zato što baš sa ovim temama bavimo. Apsolutno se ovim temama bavimo. I onda kad krenu da priča, ja sve hoda sam u predstavu. A znala sam zašto se zovem. Da vam pročitam jedan fantastičan poređenje. Kaže, osnovna razlika između ljubavi i zaljubljenosti se najbolje može objasniti na primjeru sladoleda i grožđa. Sladoled vas brzo privuče i zanese svojim ukusom, dok je grožđe možda samo u početku kiselo, ali za sobom ostavlja sladak ukus, a posle pređe u vino. Je li tako? Sladoled je nezdrav, a grožđe veoma zdravo, zaljubljenost je više nalik sladoledu, a ljubav grožđu. Iako su i zaljubljenost i ljubav jaka, osjećanje prema drugoj osobi često se brkaju. A? Jel brkate zaljubljenost i ljubav? Ti 23 godine tebe pucaju hormoni, testosteron, a? Ovako prži samo... Dobro. A voleti je korak dalje. I to je jedan ozbiljan korak. Uuu, kako je voleti teško. A mogu ti kažem, ja imam utisak da je mnogo teže čak biti voljen nego voleti. To koliko je teško biti voljen. Meni je mnogo teže da budem voljena nego da volim. Zato što mi je da volim potpuno prirodno. A da budem voljena, moram stalno da radim na sebi i da budem bolja. A znaš zašto? Zato što... Zato što mi imamo očekivanje toga kako želimo da budemo voljeni. Tako je. A nije obavezno po defaultu, u stvari, opet jedna engleska reč, izvinjavam se svim gledocima. Speak Serbian. Speak Serbian. Zbog posla je. Puno pevam na engleskom, pa onda izvršim. A i živeo si u Londonu, pa ti je to ne. Šta bi naš narod rekao po defaultu? Po defaultu. Ali ja ne znam kako ćemo to reći na srpskom, po navici. Ustaljenom, mislim, default je tako lepa, oni jako lepo objasni u jednom reči u nešto. Često vaš partner može da kaže da on vama jako pokazuje ljubav, a vi to ne osjećate. Zato što je to za njega pokazivanje, za vas nije. To je za njega pokazivanje, znači morate da posmatrate uvek iz dvostrane. Znači uvek je negde potrebno, nesebično voleti, znači razmišljati o tome kako se tvoj partner osjeća i dati mu tu ljubav koju ti daješ srcem, a u kombinaciji sa onim što on očekuje. Znači, ti možda poznaješ svog partnera. Znači, izraz ljubavi ne mora da bude uvek žena, glavno misli da cveće, pažnja, maženje i to. A može i na mnogo drugačiji način i dobrim rečima. Reči su... Žene vole reći. Ali ima jedan divan grafit na Senjaku. Piše, voli se se ne govori, voli se radi. Jeste. Da, da. Jeste. Ja sam znala... Ali je lepo i kad to neko izgovori. Ja sam 4,5 godine bila u vezi gde mi muškarac kojim sam živjela nije rekao da me voli i nije lepo osjećaj. Bez obzira na to što su njegovi postupci, koji su bili čas ovakvi bipolarni često, meni pokazivali da je njemu stalo i da me on voli, ali ja nisam sve vreme bila sigurna o to i nisam mogla to da... Jer nije loše čuti. Šta je problem to reći? Pa treba da mu kažeš čoveča, da mi kažeš da me voliš. Mislim da ga podsjetiš. Pa probala sam, ali... I ne, nije išla. Pa ne, to je, kako ti kažem, ali ja radim sve.
Ja kao sve pokazujem ti drugim načinima. Ok, ovim si mi pokazao, ali ovim si mi pokazao potpuno drugu krajnost. Znači, kako ja da znam? Nisam sigurna. Duše, bila sam i ja mlađa tada. Naučila sam među vremenu što. Sada smo došli do stvari do iste tačke kao pre pola sata u razgovoru. Znači, da se muškarci plaše te vezanosti, to je povređenosti u koje... Ja sam vaspitan da se ne plašim. Ja sam bio povređen, znači, spomenuo sam pre toga. I dalje bih rekao, volim te ukoliko to osjećam. E sad, moja ljubav je bila možda manje spretna, da kažem, u te nekim mlađim godinama. Sad ja razumem, taj emotivni status je verovatno kod mene malo razvijeniji. Neću da kažem da sam zreliji, to nema veze sa tim, nego emotivniji. Ajde da pričamo o tom. Dobro, emotivno si zreliji. Ok, i ljudi emotivno se zrevaju. Pa to je kao emotivna inteligencija. Pa da. Ja isto kao mlađa sam znala da malo zakuvam kada je dosadno. A, kako si kuvala? Ja ne volim da mi je dosadno. I baš sam zakuvavala dobro. Ali zaista... Osim što nije kuvala, sam da se razumije. Ne znam da kuva ni jaje. Ne. To ću još jednom da ispričam. Došla ja kod Zorane da vidim njenu novu gajbu koja je fenomenalna, nameštena, pun gas. Uđeš unutra, to od tih 90-ih, 2000-ih godina stvarno je bilo ono... Reč zadnje mode kad je uređenje. I šminka u rerni. Ne. Ovako, ja došla u kuhinju, super kuhinja, vrhunski, i stoji rerna i ovako stoji ovaj radijator. Ja kažem, pa Zorana, ti ne možeš da otvoriš rernu od radijatora. Kažem, nisam ni namerao. Pa ne, nema potrebe. Ona je tako isplanirala. Kažem, kako ćemo reći da otvorim i ovo više. Da postoje glovo, ono kao naručiš. Da, do to sada. Znaš kako kuhinja zelena, nestvarna. I kad sam birala klimu, oni kao, ne znam, brzima, kakve brzine, čovječe, kuvam samo kafu, daj da ima lampu gore, dole, a da mi kao stoji. Da bude dekorativno. Dekorativno. Šta si kuvala osim hrane, mislim, to me zanima. Da, ali kažem, opet kad sam bila nešto mlađa, isto nema potrebe sad za tim, to kad uđe, ko što kaže moj gitarista, kaže, ono, mi idemo kao na svirku i kaže, tačno te gledam kao ono malo nestašno dete koje razmije, ili je dosadno malo, koje će sad nešto da zakuva i da napravi, mislim, da bi se nešto dešavalo. Dobro. Elem, van Beograda sam, na odmoru sam sa tim čovekom i kaže moje Tamari, reko, sestri rođenoj, reko, nazovi me tad i tad, pa ću ja kao, jer kao, samo nemoj da me slušaš šta pričam. Jer kao, ja pričam sa nekim drugim, tako. I onda kažemo, ja tebi ovako ne slušam šta pričaš. Međutim, avaj, u tom trenutku, jer je kao trebalo, ja sam malo ljubomorna, malo sam htjela da zakuvam. I sad, ja se javljam na telefon i počinjem da pričam kao da pričam sa tim nekim likom kojeg je on nameračio u glavi da smo mi nešto imali, a nismo, nema veze. I ja sad kao pričam sa njim, ovo počinje da vrišti. I ja, da bi izbjegla da čuje da je ženski glas, odlazim u hodnik, još gore, bog te tvoj. Si zakuvala. Ne da sam, kad preživeh to, živeću 100 godina. Ali kažu da je posle toga najbolji sam. Je li bio stvarno? U krizi. U krizi. U krizi. Znači, za vreme korone sad su ratne stane sad. Čekaj, ali muškarcima stvarno prije? Misli da muškarcima prijaju te igrice? Aj, prvo tebe pitam, a tebe ću pitam onako kao jedinog muškarca ovdje. Misliš da muškarcima stvarno prija ta igra, što kažu, srne i lovca? Mlađi muškarcima da. Oni plus 50. A oni imaju mlađe žene, njima druge stvari. Njima više nije interesantno to, te to, da zakuvaš pa da... Ali mlađima i tekako prijaju te igrice. Stvarno, misliš? O, da. Baš ih radi, da. Ja volim igrice, zato što sam blizanac isto. Tačno, ja recimo volim uno, to mi je baš to. Ali to je opet oprečno od onom romantizam. Znači, treba jedno i drugo, tako da negde treba stati, imati dobru meru. U stvari, suština je ne povrediti onog drugog. Ti se možeš igrati dok ne povređaš nekog. Tako je, to je suština. Dok ga ne vređaš, dok on ne pati, jer patnja nije baš, kako si rekla, patnja i trpe. Trpe, ama trpe, ne mi je brat. Da, trpe, ne mi je brat. Trpno stanje nije baš ono pre... Da li je za... Kako muškarci osete da vole? Nekako imam utisak da žene lakše to osveste u sebi, da lakše to prihvate, da lakše to izgovore. Ali kako konkretno muškarci i kada znaju
da nekoga vole. Ja ću mi ispričati jednu anegdotu. Sad ti ispričam jednu anegdotu mog prijatelja, muzičara jednog, koji je ono bio, znaš, na sve strane, svaka riba ludilo, od pet riba odjednom. I odjednom ostavi ih sve i zaljubi se u jednu ribu i kaže o nama, ona je trudna, ja se ženim. Kaže, daj bre, nema me za... I ne kaže, ja se ženim. Ja kažem, pa zašto? Zato što je trudna. Ne kaže, zaljubio sam se, volim je, ne mogu bez nje. Kažem, bravo, odlično, baš mi je drago. A kako si shvatio da si se zaljubio, pošto si tolke ribe? On kaže, pa jedno smo mi ležali tako i ona je pustila goluba predavno, da ne kažem. I kažem, tad si shvatio da je voliš. Da, kažem, meni to bilo toliko slatko i ja sam to prihvatio. Inače, te ribe nikad nisam, meni to nije bilo ženski da ona to uradi. Pa da, pa piškimo parfem, predimo puder. Pa to ti kažem, ja sam pred njim. Jesi još uvijek zajedno? Da, bre, evo troje dece imaju. I stvarno, onda sam mu je rekla, čekaj, toliko je lako, pa što nam to nisi ranije rekao da se to malo češće pred muškarcima radimo. Ali nije to taj miris. Kao njen. Kapiraš. Ali recimo poznajem muškarca koji je u braku recimo 15 godina i za njega je to krajnje demotivišuće da to žena urodi pred njim, da uđe u WC poslednje ili da to njemu kao nije ženski, on to je. Kažem, brate, mislim, kako ti kažem, živo biće, razumeš? Ne, ne, za mene su žene savršena bića, one to ne rade. Ja kažem, okej. Kada muškarac tačno zna da je zavoleo? Ja ću ispričati iz svog ličnog iskustva. Bio sam tri... možda čak i 6 meseci u vezi sa Gagom. Bila je strast i zaljubljenost, ali nije bila ljubav. Ona je otišla na more i ja sam trebao da dođem na more. Primili su me, da kažem, ne njeni roditelji, baba i deda, kao možeš da dovedeš svog momka i onda bude na moru. Ona je imala stomačni grip i ležala u krevetu. I ja kad sam se pojavio u prostoriji, taj prvi pogled je bio sve. Ceo naš život. Stvarno. A ušto je lepa priča. Bravo, Jelce. Bravo. Bravo. A vidiš, opet je neko sranje u pitanju. Razumite? Neka situacija gde su žene ili povraćaju ili što. Pa kao kad je vidim u tom izdanju, ako je tad volim, volim je 100%. Razumite? To je ta varijanta, a? Ne, ne, ona je možda ozdravila odmah kad me vidjela. Dobro, vrlo verovatno. Pa eto vidiš, kad ti misliš, kad ti kao žena shvatiš da voliš? Mislim, kad si shvatila pre 22 godine da voliš? Ne možda mi kažeš odmah, nemoj mi pričaš te priče. Pa ne, nije odmah, nego ja kad sam videla njega na tom terenu košarkaškom, ja sam rekla da ću ja ostariti s njim. Nisam znala ni ko je, ni odakle je. Kako si to mogla znati? Meni to zvuči kao neki film, ono. Pa jeste kao film. Jer bukvalno se pojavio na tada igro basket. Da, bukvalno. Okej. I sećam se da mene uopšte nije zanimala ta utakmica. Inače sam poznata kao najveći sportomrzac na kugli zemaljskoj. Znači ja i sport, to je ono, noga i dupe. I u trenutku kad se on pojavio na terenu, evo sad sam se najela majke mi, samo sam rekla, šta je ovo? Ne ko je ovo, šta je ovo? Antilopa. Znači, bukvalno antilopa. Rekao, ja ću ostariti sve. Čekaj, kako si se uopšte našla na utakmici ako si sportom? Jedva su me naterali da odem zato što je naš drug igra u istoj toj ekipi. Dobro. I kao igra pop, a idemo da ga podržimo. Pop? I kao pop naš drug, Popović. Aha. Neki Popović iz Sombora. I kao idemo da podržimo Popa i kao ja se smaram. Znaš ono, zanimacije za zube. I izlazi Apolon. Bukvalno na terenu. Milan Apolon. Milan Apolon. Znam, sećam ga, si Apolon, jeste bio jako zgodan. I samo sam bila, i sad je zgodan. Jeste. Ne, a sad je ta patina, baš sam mu rekla pre neki dan kad smo išli na put, pa joj kažem, joj, još mi je zgodniji Zet, pošto se mi tako vikamo. Ta patina mu baš dala još onako tu neku ruževnost i dimenziju. I tad sam saznala da sam se zatelebala i da ću promeniti državu zbog njega. Bukvalno. I da nećeš više biti to Devska nego Dapčević. Dapčević. O da. Tad sam s majkem i tad sam za Nedžić. Stvarno možda zvuči kao film. Kad misliš da je on saznao da će biti gospodin? Nedlju dana kasnije. Stvarno? O da. Kao film, stvarno. Sam me startovao na ulici.
On tebe? O, da. Kako pričaj? A nije tebi kako pričaj mi? Pa ne ispostavilo se da romantične priče. Ispostavilo se da je to uzajamno. On je mene na terenu, sa terena, ugledao. Pa kad si najviše 100% bila među onim ženicama, razumiješ? Pa jeste, imala sam 12 kila sa sve krevetom. Da, bilo. Pa dobro, i sad cijela. A što ti sad fali, izvini? Pa imam više kila. Pa šta? Nego tada. Nebitno, imam više godina. To je bilo pre 1000 godina. 1835. Ne, dobra. Na 300. Tad sam shvatila kad je, bukvalno mi je, izvini, jel mogu da te pitam kako se zoveš? Somborac. On tebe pitao. Kako se zoveš? Ja rekao, pa ja sa tadašnjom mojom snajom. Kaže, ti si Andrejeva sestra, pokazuje na Marijanu, a ti si Andrejeva žena. Rekao, ne, obrnuto. I vidimo lakšanje na njegovom licu. Rekao, taj si, moj si, gotovo. Sranice. I usmuvali se mnogo nešto kratko posle toga. Sjećam se da su se šalili ovi moji ekipice. Dobro, vi ste odmah počeli da živite zajedno praktično. Odmah. Tako smo mi faktički 23 godine zajedno. Kaže meni moja sestra pre neki dan, isto tako prevrće očima kao ti. Ne, ne, ali to je predivno. Pa jeste, ali... Prevrćem očima u smislu, brate, kako je to divno, kada traje tako i da i dalje... Koliko godina si ti sa Rašom? 12. Pa? Pa što sakaš muri? Pa nije 23. Dobro, ali... E, šta ćemo sad? Biće, nek smo zdravi živi. Koliko to je još 11 godina? Bračne krize, kaže, kreće od 7 godine, posle 7 godine braka, 10 godine braka, 20. Da, sve sam to preživjela. Jel jesi? Da. Vidite do zlatne, dijamantske. Koja je sa 20? Srebrna? Nijedna, 25. Ne, 25 je srebrna. 25 je srebrna. Znači ništa. I ne polomiti ogledalo, je li tako? To je nešto 7 godina. Šta je strast za tebe značila u životu? Da li je strast za tebi bila važna? Meni je važna, ja sam strastvena osoba. Meni će zauvek biti važna. Nego sam samo razumela Tiću kada je pričala o svom braku, u kontekstu da nije, sve ti je novo, znači zaljubljen si i to ludilo, ne može, posle 23 godine, a strast sigurno ostaje kao takva. Tako da, meni je jako važna strast i mislim, mi blizanci to, mi smo, da, takvi smo. Vas je četvoro strast. S tim što ponavljam, to mentalno kačenje je isto, ta vrsta, pa isto mogu reći strasti na kraju krajeva. Sećam se da mi je jedan drug rekao, u pitanju je jedna jako zgodna žena iz javnog života. Je rekao, Bože dragi, koliko je zgodna, a koliko je ograničena. I kaže, ja mislim da se smuvam s njom, da ona lupi neku glupost, meni bi pao. Pao bi mu adrenalin. Adrenalin, bi mu se smanjio. Testosteron. Testosteron, kako se izražavamo. Moro. Tako da, ali znaš, evo malo pre... Dobro, ali koji muškarac je realno to? Desilo mi se jednom da sam mislila da volim, a u stvari je bila samo strast. Dobro, kako si napravila razliku? Kako si shvatila razliku? Počela, ja sam ceo život u tim nekim toksičnim vezama, Bože me oprosti, ne, valjda sad, ovo je godina blizanaca, svašta će se desiti. Dobro, jadna ja. Počnem da analiziram, stalno je neka destrukcija, jel? Čovjek, bre, nije dobar čovjek. Ne, ali ozbiljno. I da je to u stvari najbana... Mentalno smo se ukačili sve, ali loš je čovek. Evo, znam da možda vam glupo ovo zvuči. Ne, ne zvuči mi glupo što znači loš čovek. Šta to loše radi što se tebi baš ne dopada. Znaš, ima ljudi koji čak i te loše osobine koje su okrenute prema drugima potpuno akceptira kao tomu je u redu. Da je prema drugima takava da je za svoju porodicu ovakav. Pretpostavljam da se slažete da to kako se neko ponaša prema tebi nije dovoljno. Gledaš kako se neko ponaša prema svima. Tako je. Taj možda bude božanstven prema meni, ja gledam neka glupa ponašanja i ružna ponašanja prema drugim ljudima. Tako je. Iz tog egocentrizma razne stvari mogu da se dogode. Tako da je samim tim počela i ta strast da se smanjuje zato što sam ga odjedan put videla. I tebi je pao. I meni je taj, da, adrenalin. Ali, pošto znate da se ceo život šalim na svoj račun, ja skoro ništa komičnije nisam čula. Jedan naš drug novinar kaže meni, jeste malo crni humor, ali opet humor. Kaže, znaš šta, ti kad umreš, tebi će da dođu, imat ćemo dobar prilog, doći će ti grobari,
i piloti, jer ja vrlo otvoreno pokazujem tu svoju ljubav prema Partizanu i prema našem vazduhoplovstvu. Imam tamo puno prijatelja. I ja mu kažem, što bre da mi dođu na sahranu, što da mi ne dođu na venčanje? On kaže, pa ovo je realnije. Pa kaži, pa zaživite takve prijatelje. Jer sebi omiljeni glumac Tom Cruise. Tom Cruise, da, zbog? Zbog Top Gun. Zbog Top Gun, da, da. Da, da, zbog Top Gun, omiljeni, da. Ja moram vama da ispričam kad sam ja shvatila da volim svog sadašnjeg muža. Ne znam za vas, ali ja sam strašno osetljiva na detalje, na ljudskim telima, kako bih rekla. Meni je dovoljno da mi jedan nokat se ne sviđa i ja se koncentrišem stalo na taj nokat. I ono, pa za ono sam, jao, dobro, čekaj samo, znaš ovako. Mojne mi to. Kad sam shvatila da mi ne smete one dlačice ovde na palcu, shvatila sam da ga volim. Vidiš i ti si budala. Ne, nisi, nije budala, Gordana je stepa. To možda se skine. Da, to možda se da. Pa da, ali čim, vidi, kad sam ja to videla, ja sam to fiksirala, razumeš? I za mene je to, nema ni to, kad vidim, znaš, kad ovako pruži nogu i onda te ovako dlačurine. Ali, kad si ti to prihvatila... Tako je. Bilo je gotovo. Ne, ne, kad sam shvatila da mi ništa ne smeta, da naprotiv mi je sve, e, onda sam shvatila da ga volim. Zato što meni sitnice mogu da nekoga ogade. Da, mogu. Dobro, makar nije prdno. To je uradio već drugi put kad smo se videli zajedno, tako da mislim, ne, meni to, te ljudske izlučevine su potpuno u redu, nemam s tim nikakav problem. E, a ovo što kad si pomenuo o Tom Cruise-a, razne koncerte smo imali u našim karijerama, a meni je recimo najdraži taj koji smo imali na Bataji, na vojnom aerodromu, onom hangaru gde su avioni. Eto, toliko sam, ja kad nešto volim, ja sam prvo zaljubljena u ljubav, ja je volim nenormalno, ja to ne umem normalno. Dobro, sad se zabljaš sa pilotom, hoćeš to da... Ne, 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 ne. Daleko bilo, nemoj ti padne na pamet. Ne, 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 to su prijatelji. Nego samo pričamo generalno o ljubavi, jel? Dobro, kad bi došao pravi Tom Cruise i ta imaginarni lik, kako se zove taj lik? Maverick. To mu je, u stvari, nickname. On dođe takav kakav je. Pa možda ove godine baš Tom Cruise. I to odličan je taj posljednji deo. Tog četvrtka kad se budeš udala za Toma Cruise. Jel bi se udala ikada? Pa, znaš šta, nikad ne reci nikad. Ja generalno imam malo averziju na taj papir, nije slučajno, u okruženju sam imala zaista puno tih razočaranih. Ljudi koji su se voleli pre nego što su potpisali papir. A da li su se poznavali? Ljubav je poznavanje. Ali vidi, jako dugo su živeli zajedno. A, pa dobro. I posle tog papira, ne znam, imam... Ne pokvari papir ništa, tu nešto funkcionalno nije valjalo. Jedini uslov za dobar, uspešan i zdrav brak je da... Dođite da gledate predstavu. Da žena... Nemoj da govoriš, ne dođu. Pa ne, kaži mi tajnu, ja ću doći svakako. Ko je u ovoj reči? Pa nije tajna. Raspitali smo se, tu si, tako da... Nije tajna, ali je fora da dođete da vidite jer se baš o ovome priča u toj predstavi. O uspešnom braku, strasti, zaljubljenosti. O svemu. Da li se, kada ste zaljubljene strasno, da li se gojiš ili mršaviš? Ja se ni ne sjećam više. Dobro. Ja uopšte ne jedem tada. Ja letim. Ja imam jednu drugaricu, naša zajednička drugarica. Dobro. O, nećemo imenovati. Dobro. Svaki put kad se zaljubi, bude mnogo debela, ali svaki put kad se zaljubi, do neprepoznatljivosti smrša. A, kad se zaljubi... Do neprepoznatljivosti. Smrša. Da. Znaš o kome priča. Znam. Ja nekako isto ne volim da jedem toliko me, kao da sam... U stvari, tad imaš virus. Znate da zaljubljenost porede sa, mislim, gripom? Pa dobro, virus na latinskom je otrov, u stvari, tako da neću se složiti. Znači, može i da se umre. Može da se umre. Može da umre. Idemo na kratke reklame od 35 sekundi. Opet reklame. Pa da, vidiš koliko ima. Zaživa nečega. 3, 2, 1 jeste. Rekao nam je Joca Ajkula u pauzi, šta? Rekao sam kad sam se oženio da sam se ogojio 20 kilograma i posle godinu dana kad sam video na televiziji koja vam dodaje 5 kilograma, to je znači 25,
Meni 2 miliona. Ja nisam ovako debela, inače mnogo sam mršavio. Ako imate neki filter beauty da nas izdužite. Gde ćeš tebe višti? Ne treba sad i to control freak. Znači sve je, nisam ta konstitucija što misliš kao zauvek mršav. Ne, ja se baš ovaj... Da ti živiš u teretani. Mecio si se, ono, podgojio si se, ono, obrašići, sve. Pa znam, 120 kilo. Mogu da te zamislim uopšte, ja ne mogu. Ja krijem te slike. Kad tad ćemo ti opljačkati gajbu i vidjeti te fotografije? Šta od tebe napravi? Jednostavno, ljubav je opuštena, hedonizma, odeš u tazbinu, a tazbina, sve, ono, domaće meso. Ja sam probao, prvi put, ja mislim, više ne mogu da se setim, kožura ona, kako se to zove? Šta, kožica od svinje? Od svinje, da, pečena, to su grizu. Bajadere, dečko, bajadere. Ja nisam znao da ljudi jedu. Ja sam mislio... Nisi znao da ljudi jedu kožicu od pečenja? Ja sam iskritikovao celu njenu familiju, rekao, vi jedete novčanike i ne znam. Ali kako je to ukusno? Jel vi volite kožuricu kad je krcka, njama? Bajaderica, bajaderica. To najviše volim. Da. I to si pojeo? Nisam. Nisam mogu to da. Od čega si se ugojio? Pa, od svega ostalo. Ali je jeo mača red, masti red, slanine reče. Odakle ti je gospođa? Gospođa iz Renjanina. Pa to je Banat. Pa Banat. Gospođa iz Renjanina. Mislim, opet da se vratim na to, to je trajalo na nekih godinu dana i sad tih 20 kilograma koje sam, evo sad svi nutricionisti, treba da, moj recept, ja sam sa kokicama i belim semenkama sebi uskratio. Čime? Šta su bele semenke? Bele semenke. Bundevine semenke. Aha, ono, zgzg, to. Da. Znači, gricus. To dosta sprečava. Vrlo zdravo, da. Zdravo je, u svakom smislu. Kokice, semenke jesu, ali kokice. Da. Da, dobro, kao neka zdrava. I šta, samo si to jeo i tako si oslabio? Pa, mislim, najčešće kada sam osjetio glad, sam to, ali imao sam neku skromnu hranu, tipa supice, salatice i tako sve to. Pokušao sam da uživam u nečemu i isključio sam slatkiše i za nekih mesec i po dana sam smanjio sebi bez ikakvih posledica. A tad si bio i mlađi. Čik, sad smanji tako brzo! Nemoj sad da smanjuje, polomit će se. Pa vidi ga kakav je. Jede kao ptičica, ne kao ajkula. Ne znam samo dakle ti nadimak nickname ajkula, a jede i tako sve ne... Vegetarijanska ajkula. Ne, nisam vegetarijanac. Ali naginješ? Pa mogu bi da budem, ali ne želim to da budem. Dobro, baš lepo tebe. Kaže, od suptilnih do očiglednih, pročitajte koje su brojne razlike između zaljubljenosti i ljubavi. Strast i privrženost. Strast je osnovno svojstvo zaljubljenosti i privlačite jedno drugo bez intenzivnih osjećanja. U pitanju je samo seksualna naklonost prema drugoj osobi. Ma nije samo seksualna naklonost, strast. Kakva seksualna naklonost? Strast je nešto ti sebe voziš. Ja mislim da ti sebe najviše voziš kad si strast. To mentalno je jako važno. Mentalno je bre mozak, zaljubiš se i u mozak, čovjek. A znate, ne znam da li se... I u priču, zajedničku priču. I u miris nečim. Kada kažu, recimo, ova žena je kao fenomenalna u seksu. A po meni seks podrazumeva, sad skače sa lustera i ne znam već koje veštine savladala. Hoću da kažem drugu stvar. Seks i strast podrazumeva bliskost. Tako je. Je li tako? Tako je. Ok, požuda, ali podaknost, bliskost. Bliskost jednako... Poverenje. Eto, poverenje. Dođi gledaj predstav. Dođi gledaj predstav. Dođi gledaj predstav. Zašto ste bacile kosku na poverenje? Zato što je replika iz predstava. To je njena replika. Vidiš kako ja, kao da sam gledala. Intuitivno. Intuitivno sam strašno. Kaže, u pitanju je samo seksualna naklonost prema drugoj osobi koja traje sve dok je veza sveža, a posle toga nestaje. Fakat, mnoge veze koje smo započeli smo posle seksualne privlačnosti. Ili su žene sklonije da seksualne veze pretvaraju u ljubav da bi nekako imale neki osjećaj? Ne znam. Mislim da je dobar matching u pitanju. Znači, možemo da nazovemo sve ljubav. Mnogi veze su ljubav. Ali matching, to jest slaganje između partnera, može da bude 70%, može da bude i 40%, a da to... supražnici misle da su u harmoniji, da su u ljubavi. Znači, neku ljubav svoju
neku svoju verziju ljubavi imaju i to je individualno i to je sasvim korektno. Odlično si to spomenuo, zato što često čujemo suprotnosti se privlače. Znaš koliko je on drugačiji od mene? I onda to drugačije... Jel ti imaš stav da je biti dobro u vezi sa nekim koji je potpuno drugačiji od tebe? Apsolutno. Da. Apsolutno. Da. A imate ista interesovanja. Imate iste strasti za nekim stvarima, za istom muziku, za istom hranu. E, onda niste skroz različiti. Jesmo, mnogo. Plus i minus. Ne, ne, to je u redu, ali plus i minus kad tad krenu da se odbijaju. Niste vi plus i minus onda? Kažu ljudi koji se bave tim psihologijama ozbiljnim da je najvažnija naša međusobna zapravo sličnost i da su sličnosti koje primetimo kod drugog, jel, kod svog partnera, ono što nas trajno drži, ali sličnosti u onome što nam je prioritetno. Ako je tebi prioritetno, što bi rekla Zorana, bude dobar čovek, da je stabilan, da je veran, odan, da je ono inteligentan i sve te osobine ima, ti se vezuješ za te osobine, a ove druge su ti nevažne. Niste vi suštinski različiti? Po čemu ste toliko različiti? Što ti imaš, ne znam, nestrpljiva si, on je strpljiv, u čudna mi čuda. Ali, mislim, je li ima nešto što baš, zašto se nikad ne bi udala? Koja je to osobina muška koju ne bi trpela, nema šanse? Koja te odbija baš, a priori te odbija? Loša energija, zao čovek. Zao čovek. Okej. Zao čovek koji, malo pre Zorana pričala na tu temu, kad vidiš kako postupa i kako razgovara i kako se ponaša sa drugim ljudima u svom okruženju, sa takvim čovekom, apsolutno nikada ne bi mogla da provedem ni sat, a ne život. Jasno. Koja žena, koja je to ženska osobina za koju se nikad ne bi vezao? A imao si prilike da budeš u strastvenoj vezi sa takvom ženom i onda si shvatio da ta osobina te potpuno odbila? Pa ja ne verujem u zlobu. Zlobu smatram... Ego. Ego. Malo pre rekao da je ego devil is himself, znači sam i đavo. Nesavršenost, ali mi je pala jedna druga ideja koja je neraskidiva, kojom smo mi svesni u mojoj vezi smo, u našoj vezi, da kažem, njenoj vezi, ajde da krenemo tako kao džentlmen, da je u pitanju osjećaj sudbine. Okej. Osjećaj sudbine, to nismo ni jedno sad spomenuli. Misliš da sudbina postoji kao takva? Pa ne znam. Da su ti neka osobe namenjene. Karma. Karma, čak smo oboje sigurni i sad vam neću ispričati da se znamo iz prethodnog života. Pa za to imam ja celu knjigu da napišem. Apropo sudbine i karma. Dobro, dobro. Istinski verujemo u to. I to nas sigurno povezuje i pokušavam da protumačim šta je to bilo. Šta ne bi mogo da podneseš? Šta ne bi mogo da podneseš? Koju osobinu a priori odbijaš? Gadi ti se. Krajnje ti je odbojna. Pa nedoslednost, možda neiskrenost. Neiskrenost, opšte. Neiskrenost. Mislim da je to, ako bilo koja vrsta neiskrenosti, znači može da se donekle zabaviš u nekoj igri koja je, znači ako svi znamo istinu, a ne izgovara se, onda je to veliki problem. Znači ako lažemo sebe ili... Znači samo da izbije, postoje veze koje su otrovne, koje da traju, mogu neizmjerno dugo da traju, u tom otrovu, zato što se svi plaše tog kraja. Da, da, da. A u stvari, kraj je sigurno neko oslobađanje. Takve veze trebaju da se zaustave, zato što, kažem, nije svako dobar meč. Bez obzira na to što ta veze donosi. Kao, pa dobro, pa ok, pa on je dobar čovek, pa... Promenit će se. Pa promenit će se... Neće se promeniti. Prestati da pije ili ne znam... Da se švalera. Da se švalera ili... Pa ima pare, eto imamo porodicu, imamo zajedno decu. U stvari ste duboko nesrećni i ostajete takvi. To su generacije koje su starije od nas, uglavnom tako živele u tim vezama. Ne, ne svi. Znači, te neke predodređene veze, kao on je dobar za tebe,
zato što je, ima dobro mesto, ima posao. Ne bijete. Dobar je društvo. Ne bijete, to jako da ne tuče. Ne se kocka, ne bije žene, da. Zoko, je li ti dalje posle svih ovih godina, svih veza toksičnih, netoksičnih, uspešnih, neuspešnih, si i dalje u fazonu da veruješ? I prvo, da li recimo strast i zaljubljenost neminovno vode u ljubav? Vode u ljubav? Da li je neminovno? Da li. Pa evo, malo pre smo u stvari pričali o tome i ja bih dodala, taj egocentričan muškarac je katastrofa. I slučajeve koje sam imala, ne uvek, koji mislim da su pogubni, a to je, smatram da dva partnera moraju da igraju u istom timu. Slažem se. Jako me je iritiralo kada osetim to takmičenje. Nemoj da se takmičiš sa mnom. Budi ponosan na mene i ja na tebe. A to takmičenje baš, mislim, vrlo unazađuje, destruktivno je. A prepoznaš ga i po tome da recimo nešto uradiš dobro, jel? I da stalno ima potrebu da ga kritikuje, unižava i da se ti osjećaš loše, da bi se on veštačkim putem osjećao jačim od tebe. Stalno što kažu, ti se penje na ramena, ne bi li se uzvisio, što bi bio iznad tebe. I tu sreće nema, u to sam 100% sigurna. Zato i kažem, znači, jedno drugo moramo biti podrška i vetar u leđa. Mislim, konstruktivno, otvoreno pričati o nekim stvarima koje možda mogu da budu bolje. Ali to je druga priča. Jesi li svaku zaljubljenost kada shvataš da ne prelazi u ljubav, jesi li prekidala takvu vezu? Ja priznajem da nisam. Pa nisam. Nisam. Evo i ovo sam ispričala tu situaciju, to je stvarno trajalo. I to su destruktivne veze. Mislim, to su energetski vampiri s druge strane i unazađuju prilično, ali nisam, iskreno. Pa evo i ovu sam prekinula na najbudalastiji mogući način. I kada sam ispričala situaciju, pa sam to i oci htjela da kažem, ne ponosim se time, samo kažem, eto, imam i to u CV-u. Mlada su, imam to. Moraš svima da nam kažeš, ja verujem da ćeš odgovoriti pozitivno na moje pitanje. Ti još uvek veruješ u ljubav. Da. Pa ja ću umreti sa verom u ljubav. Tako je. Došli smo, ova emisija jeste bila posvećena zapravo suštinski ljubavi. Hvala vam, Soma Tromeš, što ste bili moji gosti. Bili su sjajni, veliki aplauz za sve zajedno. Hvala ti, Gogi.